Halo. Halo. Šta je, jel se nešto dogodilo? Bez panike, nije ni strašno. Kako sati? Jutro je. I onak se dižeš na posao. Da, šta je bilo? Čuj, nije ništa strašno, ali bilo bi dobro da dođeš u Zagreb. Luca ti je sinoć pala u nesvijest. Šta? Dobro je, ne brini se. Marina je zadržala u klinici, tam je prespavala, ali bi je sigurno bilo drago da si uz nju, zato te javljam. Dobro, a šta je bilo? A vjerojatno, iscrpljenost. Pa da, vjerojatno, rekao sam je 100 puta da se treba prištediti malo, da ne treba toliko raditi. A gle, tako je kako je. Ajde kreni što prije da joj iznenadeš kad se probudi. Dobro, hoću, hvala što si mi javila. Kako si ti? Autopilota, ali okej, vidimo se. Ajde, ja kad krenem. Usa, pazi kak voziš. Bude, bok. Evo ga. Pa sam rekao sam šla. Pa otkad to? Pa evo, od sad. Bogati, ti svaki dan drugu kavu piješ. Ja da sam Einstein ne bi to pogodila. Pa šta se ja moram pravda kako ću kavu, a? Dobra, ajde, opće šlag, aj ti šlag. I nemoj molim te, oni pravljeni, znaš, daj mi oni smržnjeni. Oho, ljubavniče, di si, a? Uranija ti, boga mi, a? Cura, nije još bila tu. Šta, zajebaješ čovjeka najranije? Pa nije, brate, da ga men drago ako se zaljubio. Ja to bi pozdravio. Daj, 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 sport. Vidi, pa čitam. Šta čitaš, zvrndaš oko, aj? Vidi. Jel ti sestra dolazi, a? Čuješ, ovo je njena ura od kave, ali nije bila danas. Pa di je? Šta znam di je, bogati, nije ona Stipe, pa da ja moram joj čuvati. Zove nam opte. Pa poslao sam poruku, ali mi ne odgovara. Znaš šta, meni se stvarno čini da ona mene izbjegava, ne znam zašto bi ona. A znaš li ti zašto bi ti izbjegavala? Nemam pojma. Pa eto onda. Pa znam, ali jes vidjela kako je utekla, a? Jes vidjela? Ne bi je Bog ujtio. E, a moram da uručiti tu kuvertu. Nije đava šalu, a šta ako je to neka važna direktiva, pa šta će onda? Pa dobro, odnesio je ured, mora se danas samo pojaviti. Neću. Hoću ja to uručiti na ruke. Meni šta si kompliciran, onda je čeka ispri općine, ja ne znam šta da ti ja kažem. Hoće li ti šlag, a? Evo, Frane, muzem kravu pa do ga stučen. A šta da radim, Bože dragi? Čekaj, kad je tebe ona tvoja joga, a? Evo, danas je. A pošto ti priskačeš svaki sat, kako bi ti to i zna, jel tako? Danas je muška i ženska grupa, a bilo bi u redu da se ti udostojiš pojaviti na svojoj. Doću ja danas, hoću. Boga mi doću, no, trebam se malo i ja rastegnuti. Aj, živi bili pa vidli. I eto, tako je to završilo. I bolje da je, jer bi inače obaj bili ili u zatvoru ili pod zemljom. Pa da, malo ono, zvuči kao da ste Bonnie i Clyde. Istina, da. Nije to baš bio normalan odnos. Mi smo živjeli iz dana u dan, iz sata u sat i malo ko može takav tempo držati. Pa zanimljivo iskustvo u svakom slučaju. Kako to vezi ima sa mnom? Poanta priče je da kad nekad mislimo da nam nešto treba, to nam možda uopće ne treba. Ali to je glupost. Jer ovo što si mi ti rekla je destruktivna veza, kriminal, pronevjere. Šta si ti mislila? Da ćete imati vrt, kuću i ljuljačku? Pa čovjek nije racionalan kad je zaljubljen. A evo, ti si isto imao iluziju o Valentini. Možda ona uopće nije bila žena za tebe. Možda. To je ključna riječ. Jer ja nisam nikad imao priliku to isprobati. I bolje. Vjeruj mi. A taj tvoj tip, to je Kuzmanić. Otkud je to? Pratim medije. Boga mi, imaš izvrsno pamćenje. Mlad sam. No, primijetila sam. Ja sam primijetio da je tvoj ukus što se tiče muškaraca jako čudan. Jako čudan, slažem se. Da. I zapravo, ako bolje razmislim, ti mi sugeriraš da je najbolje kombinirati krevet i korist. I to kratkoročno. Apsolutno.
To je jedna od najbolje opcija. A jesi u potrazi za tim? Uvijek. Pa ja cijenim inicijativu. Znam. I nije tebe tako teško iščitati, Buletiću. Da, samo se nadam da kockaš rulete. Jer ovi aparati, to je za kronere. Apsolutno se slažem. Čekaj, znači ovo tu je cifra koliko imamo na računu, jel? Da, da. Ovaj dio love smo već uplatili. Ovaj dio bi eventualno mogli povući natrag ako vratimo dio građevinskog materijala. A dobro, napravi to tako onda. I koliko bi onda imali? Okay. Ni približno dovoljno. Dobro, jel možemo još nešto prodati? Možemo. Šta? Bubrege. Šta se zajebavaš? Ne zajebavam se. Pa ozbiljno ti govorim, ti se zajebavaš. Ne zajebavam se. Sve moguće kombinacije smo iskombinirali i nemamo para za platiti te penale. Dobro da im teba, mora biti neko rješenje. Ima. Da, ja sam kino. Nema Boga, rekao sam ti, nema šansi od ni čut. Ja moram priznati da je ona u pravu. Nama se najviše isplati da se mi s njima nagodimo i fino prepustimo svoj udio u projektu. I sve izgubimo, jel? To je to tvoje rješenje. Da, Vinko. Pa i ovako sve gubimo. Ovako barem nećemo završiti u zatvoru i s milijunskom kaznom. Što bi hvatao neki napad sad? Pa koji napad, Svileni, daj, nego... Čekaj, znači i to je sad to. To tako sve završalo, jel? Šta? Ja. Izgleda da da. Nažalost. Pa dobro, koliko smo mi vremena... novaca, svega uložili, živaca u taj hotel. Da, da, i koliko nelegalnih kvadrata. Je, podsjeti me na to i udari me još sa šakom u glavu. Ej, Vinko, stvarno neću te udarati, ali moraš priznat da smo u ovim govnima zbog tebe. Zato što si nepromišljen, svojeglav i tvrdoglav. Pa dobro, sam priznao, jesam. Jesi. I šta bi sad treba napraviti? Da se bacim pod bager? Pa da ta nesretna Jasenka nije primijetila, pa niko ne bi primijetio da tu ima par kvadrata viška. A mi s Jasenkom nas baš nisi usrećio. Džava, odnio i Jasenku i dan i sad kad sam je upoznao. To si ti kriv, ti si me upoznao. Ti, tvoja tadašnja velika ljubav Mirjana. A i sadašnja, koliko sam shvatio. Dokle ćemo nju čekat? Ode, brate, ukisat ćemo se ki krastavci. Aj malo sačekaj, nije niko umrao čekanje. Ma jel, to zreka je prije 10 minuta. Dobro je, bogate, gdje ti se žuri, je? Ti mi se žuri, moram na teren. Pa neće pobići ni šume, ni polja, šta je tebe? Majde, ti skrvo zaglibio. Šta? Šta, od toga šta se zaljubio, sam napravio tešku dramatinu. Aj, brate, mili, tamo recio da ti se sviđa i adio. Pa i mislija sam. Jes mislio? A šta ako me odbija, ha? Ni prvi, ni zadnji. Koliko je mene odbilo? Trebaš ići na brojke. Ako peta neće, šesta hoće. Martine, dragi, pa nema ja toliko žena da mi se sviđaju. A i ovo što vam želim reći nema veze s tim, dragi. A to ne bi ni govorio pri tomu, šta pa si ti ludačna. E, moram uručiti ovu kuvertu, to nosim od juče, čuvam kao svoje dite. Daj mi tu kuvertu. Aj, ne diraj. Šta pa, otvorit ćemo, bit ćemo šta je unutra more pisat, bilo šta ti je tu trškaraš sa njom kidaje, šta je... Ne diraj, maknu te ruke, Ko šta Riko reka da ja moram dati to lipo u ruke, da to iđe u ruke i ja ću proceduru poštivati. A sa lip ćemo, neće skušati uopće da smo otvarali. Kida, nema ni iskustva s tim, a imaš i ti nego se praviš svetac. Neće ona skušati. Oko s okolo, ma šta ti je. Neće da se ljuti na mene, nego će lipo sačekati i onda je uruču na... Ja i ženča. Aj, sačekaj malo, molim te. Aj, ću sačekaj, mora ići na teren, ubit će me Mirko. Ali srećo, ne moram daleko, da nas mirim u općinu i trg. Čekaj, mirite trg. Pa znaš da je to bila moja zemlja, tako mi je dit govori. Ozbiljno, trg je općina tvoje. A slušaj, ako me on laga, onda laže nije. Da je to sve bilo nacionalizirano, da sam on jedan odreka toga. A šta je to? To su taka bila vremena, ko sam moga bunt. Aj, ja ću ti ja koliko s kvadrata treba ima da te nije privarlo. A ti s Milicom samo oštro, ona voli tako.